određenu zaradu, a druga stvar da učestvuju u nečemu. Dobro, mi smo sasvim drugačiji tip ljudi, ali hoću vam kažem, podaci se negdje moraju realno sagledavati. Na osnovu realno iznetih podataka se saznaje kakva je realna situacija. Pošto mislim da nije u ovom kontekstu u kome smo pričali uopšte relevantno da pričamo o broju posetilaca. Kao vašoj potrebi da se menjate, jeste i on je relevantan između ostalog, ali mislim da ono što svaki muzej treba da se zapita je šta ti posetioci, pa i tih 13.000 dobiju kao poruku od etnografskog muzeja. Dakle, koja je to poruka životna, nova, koju ste vi njima preneli, tom velikom broju dece koji čine glavnu ciljnu grupu etnografskog muzeja i ostali posetioci koji tu dolaze. U tom smislu ne verujem ni da je Louvre relevantan primer, jer on, kao što smo vidjeli iz Angelininog predavanja, fetišizira određene pojave i on je sam fetišiziran muzej i ne mislim da treba bilo koji muzej ovdje da se poredi sa njim. Sa druge strane, pitanje je koje od onih tema, od onih hipertekstova koje je Nikola pominjao da grinave i uspeva da prožme kroz svoj film, etnografski muzej uspeva kroz svoje predmete da ispriča. A mislim da ima sa svojom postavkom, sa svojim fundusom mnogo prostora da priča razne priče, ali ih ne priča. I da to više nije pitanje ni toga na koji način će tehnički to da bude izvedeno i na koji način će ti predmeti da budu situirani u muzeju, možete da uzmete i napravite interpretaciju i ovakve postavke kakva jeste sa novim značenjima. Hvala. Da li ima još neko? Ima, kako da ne. Izvojiti jedan načelog. Etnografski muzej. Izložba takva kakva je iz 2001. godine, predmeti takvi kakvi su, ali programi koje Etnografski muzej pravi za decu, koji čine 2/3 posete, govore i itekako upravo na taj način, kako ste Višnja rekli, da bi trebalo da bude. Ima preko 10 vrsti programa za decu, radionica. Jedna centralna se zove Dete i tradicija. Pored toga je tu sačuvano iskustvo, gde deca uče da mese, gde deca uče da prave predmete od rogozine. Dolaze majstori, dolaze spoljni saradnici koji nisu kustosi, koji na drugi način deci predstavljaju taj život u prošlosti kakav je bio, ali ne radi upoznavanja života u prošlosti, nego zato da bi deca mogla, da bi posetioci muzeja mogli da razumeju šta im se danas dešava preko onoga kako su stvari nekada nastajale i kakav je bio nekada život. Najvažnija poruka koju hoćemo da im pošaljemo, to je da od društveno-istorijskih, sad ću da kažem, o nam toliko naravno deci ne govorimo, od društveno-istorijskih okolnosti zavisi kakav će biti njihov život danas i tako je isto bilo i u prošlosti, kakav je život bio rano. Što znači da deci kažemo da u planinskom kraju je kuća mogla da bude samo od onog materijala kojeg je tamo bilo, a opet u ravničarskom kraju samo od onog materijala koji je tamo bio. Druga stvar na kojoj se insistira u tumačenju izložbe, to je smeštanje naše kulture u svetski, u opšte čovečansku kulturu, tako da im se opet pokazuje da ako su u nekom kraju pravili, u Škotskoj pravili kolače od mutare od brašna, to je zato što su imali samo te sirovine, a da su kod nas pravili kolače gde preovlađuju oras i jaja, zato što je ono, to je ono što mi imamo. Ali ne samo to, nego i kada se govori o običajima, to je opet isti princip tumačenja, da je kratkodnevica ili dugodnevica ili ravnodnevica nešto što je bilo veoma važno u prošlosti i pokušavamo da im objasnimo i mislim da u tome i uspevamo, da se oni snađu i u današnjem životu i u budućnosti da mogu da dođu da potraže odgovor
na pitanje zašto je nešto bilo tako i kako dalje možda se razvija da dođe u etnografski muzej. A da uspeh u tome imamo, imam potvrdu iz jednoj je evaluacije koju radimo, što od dece tražimo, ne radimo je svaki put, ali od dece tražimo da napišu pismo, ne da popune neku anketu, jer to nije njima primereno. I kroz ta pisma, kroz taj pismeni sastav, kako smo se proveli u muzeju, dobijamo povratnu informaciju da li je bilo dobro, šta smo uspeli da im objasnimo, šta su razumeli na pravi način, a šta su pogrešili, gde smo mi pogrešili i prema tome korigujemo svaki sledeći rad. Jedan veliki kompliment koji smo dobili je od Narodnog muzeja. Narodni muzej ima sada program već dugo godina Muzej u koferu. Kustosi idu sa reprodukcijama po školama i onda mi je koleginica rekla kako je bilo u jednom veoma neobičnom odeljenju, najneobičnijem odeljenju od svih u Beogradu, gde je neka škola na Zvezdari dosta daleko i od trolejbuske stanice. I sve što sa njima radila, tu je bila neka čudna reakcija. I onda je ona rekla, ste vi bili nekad u muzeju? Oni su rekli, o pa da, mi smo u prvom razredu redovno odlazili u etnografski muzej. Tu je bila ambiciozna učiteljica, nova, koja je decu jedan puta mesečno prvake stavljala u trolejbus na Zvezdari, vozila do etnografskog muzeja, svaki put su ostajali po sat, jedan uvijek neka druga mala tema i ta deca drugčije razmišljaju nego druga deca. Ili povremeno nam dođe neke druge vrste kompliment kada opet neka učiteljica kaže kako eto, njena sestričina ne propušta noć muzeja u etnografskom muzeju. Zašto? Zato što je tu kao dete dolazila i tu ima, za taj muzej ima neka prijatna sećanja. Tako da etnografski muzej i te kako radi na jedan drugi način i bez obzira na ograničenja koja pruža izložba, mislim da svaka izložba ima ograničenja, ne samo u Etnografskom muzeju. Da vratim informaciju. Tijana je došla malo kasnije, pa nije čula, ja ću sad ponoviti. Ova konferencija posvećena transformaciji muzeja i ja sam ubeđen da je njen rad doprineo da se nešto pomeri. Da je ona sama u svojoj službi dosta toga pomerila. Mi bi voljeli da analiziramo kada se neko bude tim bavio, kako to iskustvo može sada ponudi, upravo ovo što Miroslav traži, jedan bolji model organizovanja i rada. Da se poslanstvo muzeja pročita upravo kroz pozitivne, merljive, uspešne akcije. Ali vas molim da ne pričamo više o sebi, ova konferencija nije napravljena zbog toga. Na kraju, oni muzeji koji su bili obuhvaćeni jednogodišnjom edukacijom, pre svega bi imali pravo da govore o sebi. A kao što sam rekao, matični, referalni muzeji nisu bili obuhvaćeni ovim projektom. Nismo ovde zbog njih, niti da ih hvalimo, niti da ih kritikujemo. Miroslav je pogrešno pročitao poziv. Ne dajemo gotova rešenja. Cilj ove konferencije je da izađe sa dokumentima. Jedan od tih priloga će biti knjiga profesora Šole. Izvolite, čitajte ako želite da pokupite neka iskustva. Drugi prilog će biti sav materijal sa jednogodišnje edukacije na DVD-u, kompletna dokumentacija. I treći materijal će biti između i ostalog i ova diskusija koja se sada snima i sav svi prilozi koji su nastali za ovu godinu dana u jednom posebnom zborniku, pa će tu moći da se pročita i nešto što bi bio model budućeg ponašanja. Ja vam se sad izvinjavam, potpuno smo ovaj treću sesiju zapostavili. Milena se javila, da li želiš? Nije nužno da ovaj prokomentarišem. Ja dolazim iz Knjaževca, iz jednog malog muzeja, uslovno rečeno malog, odnosno muzeja velikog, u kojem je jako mali broj stručnjaka zaposlen. U stvari je važna uloga koju sebi muzej u jednoj zajednici dodaje i kako interpretira tu baštinu koju negde sakuplja. Mi smo recimo muzej, ajde da napravim paralelu i da tu stanem, muzej koji godinama nije imao stalnu postavku, sada je ima, ali smo u vreme kada nije bilo stalne postavke imali 5000 posetilaca, što je spram, dakle, za Palanku iz koje dolazi super, bez stalne postavke zahvaljujući programu, sadržaju. Komunikacija, interpretacija. Hvala. Marko?
Onda predlažem da treća sesija, kako čitate u programu, profesor Šola i kolega Milan Popadić. Ja molim da pozdravite profesora Šolu koji će nam se obratiti kasnije malo na promociji. A sada da damo kolegi Popadiću riječ i da ostavimo malo vremena za diskusiju.